isto zanimljivo uvek, ako gledamo tendencije budućnosti, kako će i društvo da bude. I, na primjer, ono što može se dosta primeti, da su, da ja mislim, neke generacije bliže tvojoj, da su one mnogo tolerantnije na, zapravo da je sloboda govora koju oni podrazumeju da bi trebalo da postoji, da je mnogo šira nego neko kao ja. I sad, šta misliš ti? Ja mislim da su prvo mlađe generacije veoma sklone na promenu, da se prihvate promenu više jer žele da... To je uopšte ne bilo tačno, uvek je bilo kao mlada generacija, ova pre mene je bila tupava, ova posle mene će biti još gora. Dobro. I tako konstantno kroz istoriju ima i evolucijno, zašto je to veoma bitno, zato što ako sam ja bio odgojen ovako i uspio sam ovako, odličan sam napredovao, zašto oni ne bi isto tako, mogli bi oni da napredovao. To je neka ona stagnacija koju je napravio evolucija jer je korisna. Da. Ali u našem sistemu, gde se sve menja veoma brzo, to nije toliko dobro. Ja bih rekao da samo društvo dosta se menja prvo. Ali nisu sve promene dobre. I nisu sve promene koje otvaraju um jednako dobre. Jer imamo trenutno ove feministe, da kažem, nisu pravi feministi, koji, čiji način menjanja uma nije toliko kvalitetan, čak je i opasan za, ako gledamo kako funkcioniše sam način. Dobijamo ljude koji više liče na naciste nego na feministe i ono što bi oni trebali da predstavljaju. Nije više sloboda, nego je sloboda za mene ili je sloboda samo za ove koji su prebili iz nekog razloga. Ja imam utisak da se zapravo nešto se smanjuje. Imam utisak da se smanjuje nekakav rakurs, odnosno pogled koji bi uključivao neku celinu i neku, kako bi rekao, pomiriteljski neki ton, a da jača zapravo nastupanje samo iz svoje perspektive, sa što više emotivnog zapravo naboja i sa što više svoje perspektive, u smislu da se na taj način čovek u bilo kom pravcu, na primjer, recimo feminizam može da ima taj oblik, da se boriš za svoju stvar i da onda zapravo se više trudiš da gledaš iz svoje perspektive nego iz neke perspektive celine. Mislim, opšte neke perspektive. Ja bih rekao da nije toliko tačno, nego da jedine stvari koje vidimo ovako su takvi ljudi. Zato što oni obično prave budalaštine. I kada gledamo ljude kroz takav spektar, kroz ono što je uradio ili neki pojedinac ili što je ono, mi ne vidimo zašto stoje normalni ljudi u toj grupi, ne vidimo šta oni žele, ne vidimo kako se oni ponašaju. Ja bih rekao da imamo te ekstremne delove u svakoj grupi. Dobro. Imamo kod ateista, imamo kod, ne znam, feminista, imamo kod nacionalista, imamo svuda. Dobro. I mi primećujemo obično samo te loše delove, drugi se ne pokazuju. Medije tako funkcioniš, oni više profitiraju na drami nego što profitiraju na srećnim vestima i tako. Da. Mislim da nije tačno da samo društvo ima neku tu tendenciju da više ide ka tome. Čak mislim da je obrnuto. Mislim da dosta više društva se obrazuje i razmišlja logički baš nego što je pre. Baš upravo na taj način, da. Dobro. Da to može se vidi u stvarima kao imamo... ja bih gledao dosta YouTube. Možemo dodamo i da nađemo kanale na kojima je milioni naučno ono, ljudi koji žele da uče nauku ili hoće ono, ili žele da sebe poboljšaju ili ne zastupaju grupu kao slepci i tako. Da, znači nemaju neke, ajde da kažemo, ekstremističke stavove, dobro. Rekao bih da je sam nacionalizam veoma zbog interneta postaje nekako manja stvar ovako. Da, a vidiš, maltene kad se gleda politička scena, osobito na Balkanu, praktično se ima utisak kao da je obrnuto, kao da je zapravo... Ako se vide neki, sad ne pominjem tačno ekstremni slučaj sa interneta, vidiš da su ljudi kao da su te granice se popustile. A dobro, s druge strane, što kažeš, možda u svakodnevnom životu, kad odeš u te sredine, možda doživiš nešto što je bolje nego što bi doživio možda pre 20, ne možda pre 50 godina, možda ne, ali pre, ili 30, ali pre 20 godina da. Tako da neka vrsta papazjanije se stvara. A šta misliš inače, da li uopšte sad, to je sad moja perspektiva, ako nam javno gleda da ima više nacionalizma, a u životu ima manje, i ako imamo tih milion izvora saznanja, YouTube i sve ostalo,
Da li to, makar ta fragmentacija može da se uzme kao neka činjenica neke sadašnjosti? Ne znam. Šta bi rekao? Je li to tebi deluje fragmentirano? Ne znam. Da, postoji neki fragment, postoji takva fragmentacija, ali ja bih rekao više da je iza starijih ljudi nego mlađih. Dobro. Zato što stariji ljudi još uvijek nisu potpunosti na tim platformama. Dobro. Jer ja sam odrastao tako što sam pričao sa raznim ljudima iz celog sveta. Ja ne znam, da li nisam imao kontakt sa nekom osobom iz neke države. Ne znam, verovatno Vatikan ili tako nešto. Ali ono, i tu je moguće. Dobro. Bukvalno, toliko, kada imaš kontakt sa toliko ljudi, vidiš toliko perspektiva i vidiš da su svi isti kao ti, isto ljudi, i isto da ih je briga za takve stvari, onda shvatiš da je prosto... Da to uopšte nije realno. Da nije realna slika da postoji ikakva razlika između vas. Dobro. Da nije realna slika da bi ti trebao da ga tretiraš drugačije zato što je u drugoj državi. Da imate apsolutno iste probleme, da su iznad vas isti debili. Da, i tako. Ja bih rekao da je internet možda jedna od najboljih stvari koje je ikada mogla da se desi čovečanstvu. Ima loših stvari. Dobro. Koje forsiraju nad nama, recimo. Sada pokušavaju Article 13 i puštanje, to je za copyright. U kom smislu to? Šta? Pa, bukvalno bi... Nisam video šta. Već se dugo bore ljudi da to ne bude pušteno, da je pušteno. Verovatno je samo politika. Bukvalno zabranju. Drugačije će da... linkove će da na neki način može da naplaćuje. Gleda kako sav materijal, ako nije iskorišćen u baš striktnim terminima koji oni kažu što je fair use, to je dobra upotreba, oni mogu ti naplate, oni mogu ti zeznu, oni mogu ti skinu i tako to. Sada svakako to je lošije od onog što smo imali do sada, a to je da možda uzmeš apsolutno sve i možeš da radiš bilo šta na njemu i možda bude kritika i loša i dobra i bilo šta i opet ćeš da budeš sve apsolutno normalno. Dobro. Ne verujem da će Article 13 da uspe, potpuno svi. Mislim da će se uspeti da se odbore ljudi. Ali kompanijama to nevjerojatno mnogo služi. I to je bukvalno samo kapitalistička borba da oni dobiju više kontrole i više para. Da. Pa dobro, da. To je taj problem sa kapitalizmom. Što s jedne strane, naprijed, taj otvoreni kod koji imaju neke tako bitne stvari je praktično antikapitalistička stvar. A s druge strane, se sve to odvija u zapravo ultrakapitalističkom kontekstu gde, ne znam, Google i Facebook sigurno nisu neke altruističke organizacije. Pa, mislim, to su organizacije koje ti prodaju stvari. To je bukvalno ono što su te. Da. One ti daju neku uslugu da bi ti stavio na njihovom sajtu, YouTube i tako to, a oni ti bukvalno pokazuju reklame i na te inače ti prodaju stvari. Da. To je jedina njihova svrha. Tako oni dobiju pare. Da, iz njihove perspektive. Da. Iz naše perspektive Facebook zapravo služi za komunikaciju. Da. I ti si vratno koristio upravo te platforme, upravo ovo što si rekao da si razgovarao sa svim ljudima u svetu, praktično si morao da koristiš neke platforme, jel? Koje su vjerojatno komercijalni giganti neki, kapitalistički giganti. Tako da, kao inače vjerojatno kapitalizmu, on s jedne strane donosi nešto, neki napredak, a s druge strane, verovatno, i samelje nekoga. To je tačno. Nekoga usput. Ali nisam govorio oko slobode govora. Šta misliš ove, šta znam, oko čega se kod nas... Dosta se, evo, baš, čini mi se da je nedavno bila tema neke važnije emisije kod nas, je bila upravo taj govor pun uvreda, pun... Da li mi možemo prevaziđemo, recimo, uvrede? Ja mislim da trebalo bi, da je veoma... važno da prevazit ćemo uvrede. Zato što, ako te neko uvredi, to nije na neki način argument. Dobro. To ne utiče, osim što može možda emocijno te povredi. Da, je. Ali to nije nešto, to možda bude i kritika, može da bude argument ako je u nekom kontekstu i tako to. Dobro. To je kritika, to može bude razne stvari. Ne možemo da stavimo granicu gde je dosta. Prosto je nemoguće, jer neki ljudi će da se žale, aha, mene je uvredilo to što mi on rekao da sam debeo, a ja da sam želim da jedem hranu i koje onda me vređa zato što sam debeo. Da, ili bilo šta već. Koje onda misli da ja nisam lepa, ili koje ili lepi, ili tako to, i tako dalje. Da. I to ne može da se stavi granica. I pošto ne može da se stavi granica, moramo da... Imamo dve opcije. Ili da zabranimo bilo kakav kriticizam. Dobro. Ili da dozvolimo svaku kriticizam, a kao normalni ljudi shvatimo
Sad, ovo što pričaju, na primjer, čini mi se da uvrede mogu dosta da pokvare tu neku opštu atmosferu, to što ljudi posmatraju kao atmosferu, mogu. S jedne strane, a s druge strane, ajde da kažemo, neko ko ne prati one kanale na kojima se te uvrede dešavaju, on praktično može da živi potpuno izvan te sfere i pitanje da li u svojoj privatnoj sferi ima tako nešto. Jel? Dobro, čekaj se. Uvrede dosta puta se koriste kada imamo nekog čoveka, to sam vidio dosta kod Hitchensa, pokojni jedan. Da, znam, da. Christopher Hitchens, da. Poenta je, on je dosta puta kada je pričao nekim ljudima ili je bio u debati sa čovekom, njegov poenta nije bila da ubedi tu osobu, on je uvek mislio da to nije važno, zato što ono što on samo će kaže da dočara da to nije tačno što kaže, nije mu važno kako se on osjeća i tako to, to je dosta puta rekao. To je tehnički tačno. Ako ti nije poenta da promeniš nečije mišljenje, to jeste tačno i to je okej vrsta ako tako želiš da razgovaraš. To je dosta puta on rekao. Ali se činilo da to vreme u kojem su Dawkins, Hitchens, ko je već tamo bio, valjda ima neki još... Četiri konjanik. Da. Dok su oni kao određivali kako izgleda ta debata i koje su teme najvažnije, ne znam, evolucija, Bog i tako dalje, možda zato što je dobro Hitchens i umro, nekako mi se čini da ta debata trenutno nije u fokusu. Ispalo je da sad Žižek, Peterson i slične teme, da je to glavna debata. Strašno. Kaži, zbog čega strašno? Pa, prvo, nema Hitchensa, nažalost, više. Dobro. To je velika šteta. A i prosto, nekako, o tome što su oni pričali, toliko se promenila atmosfera da više ne moramo da imamo ljude koji su tako velike ikone koji će da dođu da pričaju. Kao što meni nekako vidim tu perspektivu, recimo ovi Ben Shapiro, oni su sad glavni, Peterson, na neki način, oni su na neki način glavni, ali koliko ja vidim, oni ne rade to za da budu u debati, da promene nekome mišljenje ili da ono uvedu temu više. Dar. Oni to rade, barem Peterson i Ben Shapiro, da bi dobili veliki šok faktor, da bi mogli da ono se osjećaju ekstra, da dobiju od toga pare i tako dalje. Pričali smo o Shapiro i Petersonu i počeli da objašnjaš kako misliš da oni, koji su njihovi motivi trenutno, odnosno kako ti njihov doprinos tu izgleda. Da. Pa oni ne pokušavaju da imaju debatu u kojoj će, ne znam, da razmišljaju, da promene svoje mišljenje, što je važno, da promeniš sebe da bi bio bolji. Oni žele da imaju taj šok faktor, ne znam, da prodaju knjige, da imaju neki kult oko sebe ili tako to. To možda se vidi u načinu na koji oni predaju. Dosta puta ono što kažu nije uopšte naučno tačno. I ljudi mogu, i ljudi im kažu, to je budalaština što pričate, oni posle toga kažu, okej, ponovi to isto. Možda ja to nisam mislio, možda nisam mislio na ovaj način, ili ja apsolutno verujem u to. Peterson ima dosta o samom, ne veruje u klimatske promene, da su važne, da to stalno stavljaju na Twitter, pa onda nešto i brisao i tako to. Ben Shapiro, kada je pričao sa u jednoj debati, to odmah se vidi, pokušava da dobije, da sama publika kaže on ih je zeznu, ali na neki ono veoma brzi kao punchline, bukvalno kao šala, a ne da shvate šta je uopšte debata. Meni je ova debata Peterson-Žižek delovala baš onako, znači Peterson obučen u ovo odelo sa prslukom. Meni je taj prsluk uvijek neka želja da ličiš na Sigmunda Freuda pre 100 godina. A ovamo Žižek u ovoj polomajci, mislim da je bio u polomajci, koji ima otprilike želju da bude opušteni levičar koji otprilike nema neke egzistencijalne probleme. Dobro, obojice su u neki način privlače publiku i jedan i drugi, ali nekako mi je taj sudar njihov bio zanimljiv. Kako se tebi činilo? Ja nisam gledao o tom što zaspao, nisam gledao uživo svakom. Okay. A iskreno ne znam, mrzelo me uopšte da razmišljam o tome. Imao petnih debata na internetu. Ovako, malo smešno. Ništa nismo dobili, ni pobednika. Tako da, ono, samo se spremaju da napravi debatu u dva, da Peterson još malo para uzme. Da. Nešto.
Pa... Čak se i online gledanje naplaćivalo, ali čini mi se da je Peterson organizovao naplaćivanje, a valjda je Žižek svoj deo donirao. Iskreno, mislim da je tako bilo nešto, ali ono, očekivano što bi radili. Tako će i Ben Shapiro kada uđe za njima, verovatno. Kažem ti, te debate nisu, nisu centar više intelektualnog, intelektualnih debata na, na svetu. Ja mislim da je centar trenutno na internetu. Od ljudi, ne samo jednog... A gde je tačno na internetu? Naprimjer, ja gledam ovaj TED Talk, ne misliš na to? Ne mislim na to. Mislim da nego, TED Talk je više potpuno se popularizacija nauke. Retko kad je bilo, je ono kao, wow, nešto. Ima ih, neću da lažem, ima ponekad kad je wow, ali obično je samo to popularizacija nauke, nekad nije ni tačno i ono što pričaju, tako to. Potpuno se popularizacija. Da. I, zabavno je gledati, ali ne treba se uzima toliko ozbiljno. Neki uzimaju. Svakako, ja bih rekao da je centar u samoj diskusiji koja se dešava na YouTube-u, na YouTube-u, na Redditu, na svim platformama koje možemo da vidimo na internetu. Ili na YouTube-u misliš na određene kanale, emisije ili na neku međusobnu debatu koju može da... Mislim da u potpunosti međusobnu debatu i pojedinačni kanal, znači pojedinačni kanal se bavi kad nas pričanjem, razmišljanjem i tako to. Radi neke stvari, voli da objašnja knjige ili tako nešto. Bilo šta, možda bude i najgluplja stvar kao poštovanstvo. Dobro. Ne kažem da su baš to vani glupi. Ti ljudi koje pratiš, su, može, oni jesu celebrity u milijonskim nekim, ili je to samo neki, tvoj izbor nekih slučajnih ja bih manje neki poznatih. Jesu, neki nisu. Da. I nekada dođem do kanala koji ima, ne znam, 20.000 ljudi, da. Dosta više puta dođem do kanala koji imaju 10 miliona, milion, 2 miliona, ne znam, tako da, ogromni brojevi. To Dobro. Su ogromni brojevi svakako. Mislim da je najmanji kanal 20.000 bio, ali ima nešto pametno da kaže i veoma je brzo skočio. I jedan isto poznati kanal, Kurtzke Sakt, koji se bavi tako crtanjem naučnim, tako to isto je, isto je bio nešto mali kad sam ga gledao i veoma brzo ti naučni kanali se iz nekog razloga dignu. Da, ne da, svi, zavisi koliko se zabavlja. Englesko je ogromno tržište zapravo ceo svet, da. Tako da, da je to lako. Dobro, ajde ali, kažeš... Ta debata koju oni mogu načistiti sami između sebe, ono kao da eksperimentišu sami, kao naučnici, oni možda to ne shvataju, ali veoma to tako se ponašaju. I da pričaju sa drugim ljudima veoma lako na toj platformi, da imaju zajedničke videe i tako to. To dozvoljava da, da se usavršili njihov humor, njihova iskustva i tako to i mogu da postanu mnogo bolje. Ima i kanala gde na Redditu možeš kao da pišeš o nauci, postaviš pitanje, samo da ćeš postaviš pitanje ljudima i oni će ti odgovoriti, fizičari, matematičari. Ja baš nemam nikakve iskustva s tim Redditom, ajde ovo drugo još. Zabavljeno. Da. Ajde, završimo s jednim ovako pitanjem. Da primjer, kad bi snimali za 5 godina ili za 10 godina, je li imaš neku predstavu, sad ne mogu, šta će tad da bude wow? Iskreno, jedna stvar je koja će postati već stara do tada, prilično sam siguran ako je za 10-20 godina. 20 godina, kažem. Dobro. Za 20 godina postaće stara automatizacija automobila. Prilično sam siguran. Dosta ljudi gledaju ekonomski kako znači, će se... Znači, već ćemo čitati knjige i voziti se automobilom. Jeste, bit će bukvalno... Prvo, mislim da većina ljudi neće imati automobil svoj. Zato što neće im, bit će im ekonomski očajno da imaju automobil. Dobro. Jedino entuzijasti. Dobro. Zato što, zato što prosto, ako imaš električni automobil koji može sam sebe da vozi, može nabiš taksi od toga. Koji ono samo dođe do tebe, odveze te i onda odmah krene na neku drugu stranu. Negde drugu stranu, što bi ja imao svoj. Uopšte nije potrebno. Da stoji na parkingu. Pa onda parking mesta će vjerojatno biti veoma brzo prodata, eliminisana, ono, zgrade će se dizati, tako to. Dobro. A, mislim da će to biti veoma velike revolucije. Slično se desilo kada se sponjiva. Ekološki ćemo biti sad zatrpani smećem ili ćemo se osvestiti? Iskreno, svaki dan je veoma... Dosta ljudi, dosta kontradiktornih stvari se danas priča. Problem je tu, još uvijek postoji. Ne znam da li će se, samo je koliko je opasan problem, još uvijek se ne zna. Da li ćemo stvarno izgubiti većinu stvari već do 2050. Ili nećemo. Već korali, ono, ako gledamo koralne grebene, to je... Dosta ljudi misle da će da nestane u potpunosti. Zato što, prosto, toliko smo zagrijali okeane, da... Same alge koje žive u koralima, bukvalno ih koral izbaci i onda umre od gladi.
ako, nije, ako se temperatura okeana ne vrati, to je vode ne vrati normalno. I to je beljenje korala, veoma se brzo desi svuda i ima dosta slika okolo na internetu. To je što se dešava veoma retko, a mi smo ga napravili da se dešava veoma brzo, korali neće imati vremena da se vrate. Možda svi umru, to ribe koje zavise od toga će isto nestati, ostaćemo bez samog, ljudi će gladovati. A što misliš, shvatam, to je, znači, možda bude ogroman problem. Da, to je. A neki pokreti u Italiji kao pokret pred zvezdice su počeli koristiti internet kao političku platformu. Sad, prvo su bili uspešni, sad malo manje. Šta misliš, će se politika izmeniti u tom smislu i demokratija, da li će biti više ili manje? Demokratija je zanimljiv način politički. Nije u potpunosti perfektan. Možemo da imamo nekog koji je naučnik, koji kaže nešto, a demokratski izlazi da ne treba bude tako, zato što ne znaju i tako to. Tako da, demokratija nije toliko dobra stvar u slučaju ovih stvari. Ja bih rekao da će imati verovatno više. Koliko više, ne znam. I kad bi sad napravio neki presek, nešto što bi moglo da bude kraj ovog videa, uvod u neke druge videe, šta bi preki za kraj mogli da... Rekao bih da se više trudimo svi pojedinačno, da bi trebalo više da se trudimo da unapređujemo sebe. To je prvo da bolje razmišljamo, jer ako bolje razmišljamo, onda možemo da efektujemo druge ljude dobro. Jer ne razmišljati dobro i ići u potpunosti iracionalno efektuje druge ljude na veoma važan način. To je u stvari početak, to je u stvari najveći problem, jer svaki, čak i najobrazovaniji kapitalist, ono, čak i kapitalista koji je veoma obrazovan će shvatiti da greši negde i ne bi bio ono kao ja hoću pare, nego bi razmišljao onome što radi. I mnogo je važno da se bolje razumemo, jer mnogo je lako, ljudi su biološki stvoreni da se kategorizuju grupe. Ako se samo kategorizujemo u grupe, recimo onaj prljavi bogataš kapitalista, on nema nikakve probleme, ili je onaj tim, ili ona država, ne znam, i tako dalje, to nigde neće odvesti. To će samo da nas segreje više i nećemo dobiti ništa od toga. Dobro, znači ti stavljaš karte na racionalnost. Ajde da se ja pridružim, nadam se da će tako da bude i da zaključim ovaj dvogled live 11.